Poštovane koleginice i kolege, dame i gospodo, ljubitelji arheologije i uopšte kulturne baštine, velika mi je čast da se nalazim ovde pored kolega iz Bugarske i da imam čast da otvorim ovu jednu izuzetnu izložbu o arheologiji Bugarske poslednjih godina. Moram priznati da mi arheolozi ovde u Srbiji nekako posmatramo sada dostignuća bugarske arheologije kao neki uzor praktično. Zašto? Naša arheologija jeste bila u velikom zamahu i imali smo taj peh ili tu nesrećnu istorijsku da smo imali neke prelomne momente na kraju 20. veka, te smo tu malo zaostali, nažalost, i danas imamo priliku da na ovoj izložbi vidimo koliko je bugarska arheologija napredovala, kako izuzetno rade i kako su pre svega odlično organizovani. Zato mislim da ova izložba ima u neku ruku i pedagoški značaj, ne sa nas arheologije, nego naročito za građanstvo, i toplo se nadam da će građani Pirota obilaziti ovu izložbu koja će biti još nekoliko dana ovde, imati priliku da vide kako se na susednoj teritoriji, koja je prilično bliska ovom kraju, uspešno radi, puno nalazi, i toplo se nadam da će tako uskoro krenuti i kod nas, naročito u ovim nekim krajevima gde je uvek bila ekonomija iznad kulturne baštine. Zahvaljujem kolegi na lepim željama da imamo uspešnu konferenciju, i kolegi iz Bugarske će biti deo te konferencije. Mi smo evo od 38. skup, tako da Srpsko arheološko društvo ima neku tradiciju, i drago mi je, danas je kolega i gradska uprava, koje se takođe zahvaljujem iz Pirota, ugostila ovde, pružili su nam mogućnost da izložimo svoje rezultate, svoje dostignuća i presek arheologije u Srbiji u poslednjih nekoliko godina. Proglašavam ovu izložbu otvorenom i još jednom pozivam sve iz Pirota da obavezno obiđu ovu izložbu i pažljivo pogledaju sve što se radi u bugarskoj arheologiji, a danas će biti prilike i u pola četiri, je li tako, da se otvori stalna postavka muzeja u Ponišavlju, tako da je ovo jedan divan dan u kome se otvaraju dve velike izložbe koje Piroćanci svakako treba da pogledaju.